Gospodine Kuzmanoviću, serija je krenula, prvo kola smo dobili, u drugom se odigralo kako se odigralo, prvenstvo je dugo, treba gledati svaku narednu utakmicu, ja se nadam da ste i u tom smislu uspostavili atmosferu da se tako radi i da će Radnički spreman dočekati nedelju. Pa da, slažem se, prvenstvo je dugo, mi smo prvo kolo dobili, drugo smo izgubili na strani, igramo dve kući i iz ove dve utakmice moramo da osvojimo ukupan broj bodova, znači 6, niko se nije odvojio u ovoj ligi, znači dugačko je prvenstvo, treba držati korak, sigurno da atmosfera mora da se održava jer ima mnogo još da se igra. S obzirom na to da je u Negotinu odigrano kako je odigrano, pretpostavljam da ste pokušali tokom ovih dana da eventualno napravite neke korekcije što se tiče odnosa, ponašanja, a pretpostavljam da će biti ili treba očekivati da će biti neke korekcije što se samog tima tiče. Razmišljate u tom pravcu ili još uvek ne? Pa sigurno, ja sam od uvek govorio da pokušamo da napravimo tim od 15, 16, 17, 18 igrača, da svi koji se treniraju da ravnopravno treba da konkurišu, da ovi koji dobiju poverenje da izađu na utakmicu, da gledaju da zadrže dres koji nose. Sigurno da ova utakmica u Negotinu je pokazala određene slabosti i u prvoj utakmici smo to sigurno videli. Mi pokušavamo da izolujemo probleme koje mogu da nas koštaju bodova. Tako smo radili i posle ove utakmice. Sigurno da problema je bilo. Bilo je i neki dobri stvari. Mi smo ipak 25 minuta sveli protivnika da ne pređe centar i u tom periodu kada smo trebali da ih kažnjavamo, pojedini igrači, odnosno kažem 90% igrača, nije bila na visini zadatka i te šanse i možda mogućnost da se naprave neke šanse su odlazile u nepovrat i kaznili su nas za takvo ponašanje. Prosto mi smo ih zvali da na kazne. Da li ima igrača koji ne mogu da igraju ili, da vas pitam malo drugačije, da li ćete imati na raspolaganju sve one igrače koje želite? Pa dobro, mi smo sad ove nedelje, mislim da smo kadrovski još jači, s obzirom da smo imali par igrača koji su dolazili posle nekih povredica, mislim na Miloša Đorđevića, na Nikolu Nikolića. Tako da, eto, kažem, i oni se sada uključuju ozbiljnije u konkurenciju, tako da ćemo imati razloga da razmišljamo u sastavljanju ekipe za nedelju. Šta o Paraćinu znate? Pa dobro, to je nova ekipa, nova ekipa koja uvek igra sa jednim posebnim motivom i entuzijazmom i više ranga za njih. Sigurno očekujemo jednu borbenu ekipu koja će pokušati da izvuče nerešen rezultat i da nas kazne ako se ukaže prilika za to. Ali mislim da je kvalitet na našoj strani, da domaći teren moramo da iskoristimo, tako da očekujem sa puno optimizma osvajanje 3 boda.